Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako se množe celi brvi i da ćemo pravila množenja, ali pre nego što to uradimo, morat ćemo da obnovimo pravila za sabiranje i oduzimanje. Iznenadi ćete se kada budete videli koliko su pravila za množenje celih brva jednostavnije u odnosu na pravila za sabiranje i oduzimanje. Ajmo da se podsjetimo pravila za sabiranje i oduzimanje. Što se tiče pravila za sabiranje i oduzimanje, imamo ih dva. Prvo pravilo je pravilo za sabiranje oduzimanje kada su dva broja istog znaka. Kada imamo recimo 3 plus 5, to je isto što i plus 3 plus 5, imamo recimo minus 3 minus 5. Dakle, ovde su brojevi istog znaka. Koje je pravilo za brojevi istog znaka? Pravilo za brojevi istog znaka je da taj znak koji isti prepišemo, dakle ovde imamo plus i plus, taj znak prepisujemo, ovde ćemo imati znak minus, minus isti je znak, prepisujemo taj minus, i s obzirom da su ti brojevi istog znaka, te brojeve sabiramo, dakle 3 plus 5 je 8, i ovde imamo 3 plus 5, to je 8. Znači kod sabiranja oduzimanja brojeva istog znaka, znak prepišemo, brojeve sabiramo. Drugo pravilo bi bilo kada imamo brojeve koji su različitog znaka, recimo minus 3 plus 5 ili plus 3 minus 5. Za početak je potrebno da utvrdimo koji broj je veći, dakle gledamo u ovom slučaju da li je veća trojka ili petica. Gledamo koji broj je veći po apsolutnoj vrednosti, znači ne posmatramo te predznake prilikom upoređivanja. Broj 5 je veći od broja 3 u prvom primeru, također broj 5 je veći od broja 3 u drugom primeru. E sad kad smo utvrdili koji broj je veći, posmatramo znak ispred njega, odnosno njegov predznak, i taj predznak prepisujemo kao znak rezultata. Dakle, ovde ispred ove petice znak plus, prepišemo taj plus, ovde ispred petice bio znak minus, prepišemo taj minus. Ovde imamo brojeve da su različitog znaka, dakle, čim su brojeve različitog znaka, mi ih oduzimamo 5 minus 3, to je 2, I imamo 5 minus 3, to je 2 to su bila pravila za sabiranje i oduzimanje, takođe imamo i pravilo za oslobađanje od zagrade. Dakle, kad smo imali ovako nešto, recimo 3 minus, minus 5 ili kad smo imali 3 minus plus 5 i tako dalje, dakle, ako bismo mi izostavljali zagrade, onda bi se dešavala situacija da imamo dva znaka, odnosno dve operacije, jednu pored drugu, u ovom slučaju bi bilo ovako 3 minus minus 5, ovde bi bilo 3 minus plus 5 a ne pravilno u matematici da imamo ovako dve operacije jednu pored druge nego moramo da donesemo odluku koji znak zadržavamo odnosno koju operaciju zadržavamo imamo takozvana pravila za oslobađanje od zagrade šta nam kazu ta pravila da ako se nađu plus i plus jedan pored drugog ili minus jedan pored drugog da dakle kako se nađu isti znaci onda je konačan rezultat plus. Ako imamo ovako različite znake, plus i minus ili minus i plus jedan pored drugog nakon oslobađanja od zagrade, onda koristimo kao rezultujući znak, znak minus. E sad vidite to pravilo koje smo imali kod sabiranja oduzimanja za oslobađanje od zagrade je isto ono pravilo koje važi za množenje celih brojeva. Dakle ako imamo brojeve plus 3 puta plus 5, to je isto što i 3 puta 5, ali sad ću ja malo da ga zakomplikujem ovde, čisto da bismo mogli da ispratimo ovo pravilo, ili minus 3 puta minus 5. Znači, kad imate dva broja koji imaju isti znak, odnosno ovaj isti predznak, onda je konačan rezultat plus. To nam pokazuje ova tablica ovde, kad imamo prvi da je pozitivan i drugi da je pozitivan i rezultat će biti pozitivan. Ovo je logično i sa tim smo se susretali od prvog do petog razreda, dakle radili smo sa pozitivnim prvima i rezultat je uvek bio pozitivan. Takođe, ako imamo dva broja koja su negativna, znači minus 3 je negativan i minus 5 negativan, kada ih pomnožimo dobijemo pozitivan broj. I sad, kad otkrijemo koji je konačan znak rezultata, samo ta dva prva pomnožimo, znači jednostavno pomnožimo 3 puta 5, to je 15 i ovdje imamo 3 puta 5, to je 15. Dobili smo u ova dva slučaja da je rezultat 15. A šta se dešava kada su suprotnog znaka, recimo plus 3 puta minus 5 ili kad je minus 3 puta plus 5? Sada su različitog znaka i kada su različitog znaka, znak rezultata je negativan. Znači kada imamo pozitivan broj koji se množi sa negativnim, rezultat je negativan. Ovdje imamo pozitivan broj plus 3, množimo sa negativnim minus 5, rezultat je negativan. Isto važi i za ovaj drugi slučaj, znači minus puta plus, ovaj je negativan, množimo sa pozitivnim, rezultat je negativan. I opet množimo 3 puta 5. 3 puta 5 je 15 i ovdje imamo 3 puta 5, to je 15, dakle rezultat je minus 15. Dakle, ovo pravilo koje smo uveli za oslobađenje od zagrade pokazalo se da važi i kod množenja celih brojeva i to je, da kažem, jedino pravilo koje je potrebno da zapamtite. Dakle, ako su vam brojevi istog znaka, onda je konačan rezultat pozitivan, a ako su brojevi različitog znaka, onda je konačan rezultat negativan. To naravno važi kad se množe dva broja. E sad, imamo i opštenje tog pravila, odnosno ovo pravilo možemo jednostavnije da definišemo. To pravilo glasi kada množimo neke brojeve i ako imamo paran broj minuseva onda će rezultat biti pozitivan. A ako imamo neparan broj minuseva, rezultat će biti negativan. Dakle, mi dok smo imali pluseve, dok smo radili sa pozitivnim brojevima, uvek je rešenje bilo pozitivno, znači ništa nam nije kvarilo znak rezultata. Ali kad smo počeli da uvodimo minuseve i kad smo počeli da radimo sa celim brojevima, dakle svaki taj minus koji se pojavi u množenju može da utiče na promenu znaka. Dakle, rekli smo kada imamo paran broj minuseva, rezultat je pozitivan. U ovom drugom slučaju smo imali dva minusa, ima minus 3, minus 5, dva minusa, dvojka je paran broj i rezultat je pozitivan. Također i ovde uslovno rečeno kad smo imali dva plusa, Nijedan minus nismo imali, znači imali smo nula minuseva, nula je paran broj, tako da opet dobijamo s obzirom da imamo paran broj minuseva po znacima navoda, da je rešenje pozitivno. A kod trećeg i četvrtog primjera imali smo po jedan minus, dakle jedan minus jedinica je neparan broj i s obzirom da imamo neparan broj minuseva, onda je konačan znak rezultata minus. Šta bi se desilo ako imamo ovako nešto minus 1 puta minus 2 puta minus 3? dakle bukvalno tu prebrojite koliko ima minuseva, imamo tri minusa, to je neparan broj minuseva, dakle rezultat će biti minus i samo izmnožite 1 puta 2 je 2 i 2 puta 3 je 6, dobijemo rezultat minus 6. Ako isto imamo ovako nešto minus 1, minus 1 puta minus 1 puta minus 1 puta minus 1 puta minus 1 i puta minus 1, bukvalno potrebno je da vidimo koji će biti znak rezultata imamo 6 minuseva ovde šestica je paran broj tako da će rezultat biti pozitivan i sad ovde množimo sve jedinice jednu sa drugom dakle jedinice kada množimo dobit će se rezultat 1 to isto važi kad imamo nešto kombinovano znači ako imamo negde minus 1 plus 1, ne znam, minus 2 puta plus 2 i tako dalje. Dakle, opet ovde prebrojite minuseve, imamo paran broj minuseva, imamo dva minusa, rezultat će biti plus i izmnožimo ovo, 1 puta 1 je 1, 1 puta 2 je 2, 2 puta 2 je 4, dakle rezultat je plus 4. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji gde ćemo govoriti o deljenju celih brojeva, provežbajte zadatke iz ove oblasti. Pozdrav i sve najbolje!